je pre silicijuma, pre germanijuma su bile lampe. Od 1900. godine do 50. Pogotovo se to vidi kod gitarskih pojačala. Samim tim što imam taj osjećaj kad se svira gitara, tu itekako ima ta povezanost ruka i zvuk. To je uglavnom taj prvi trenutak kad ti čuješ nešto što si ti stvorio svojim rukama. Mislim, ja to gledam kao stvarno muzički instrument. Oni koji znaju šta je to, ja kad im kažem, oni onda pitaju ta pitanja, doskočice. Pa ja ako dobro odgovorim, onda se zainteresuju pa kaže ajde da vidimo da čujemo i tako dalje. A naravno, dosta muzičara zna i to je meni drago.